Jura, Runda. Jura mi ime. A nismo vam rekli kada je bilo, ne? Ja sam išao jednu večer doma iz birtije kulturno, i neko mi je stalno vuho. Sad se ne kuži, lećim. Kod toleta dole. Profuril sam pod ozljedu na radu. Zakaj. Bežali su iz birtije, pa sad kad se sedem već mi je gušt. Zagnajale majmun, sfaširal sam ga. U birtiji. Ja sam ga sfaširal na ruke. A gušt mi je, znaš, ono malo. Sad ga mama doma mrzlo ga luna. Tak je bilo zadnji put na Ringišpilu. U birtiji to je. Kaj oni su pitali, kaj za gablec, 8 kruha, 1 ribice i 6 pivi. Pa da, pa bom ti ih pokazao. Ovi vele, ne vreš želim delati, evo te. Da. To ti isto ona fora kad ti se topla voda prije zmrzne. Tak ti je jače vruće i sušite. Pogotovo sad kad je vanje hladnije, kaj si lud. Za gablec sam skroz, ono, kaj te briga kaj pijem. Rekao sam mu, točno znam koji su. Vrati, tamo svi skup vežbaju gledanje u križ. Cijela ekipa. Kazao kako to platilo. Ko ti plati kaj bi delali? Ovi da, plati onda ja neću. Nisam platio, kaj bi je platilo? Otkud bi platilo? Ja imam novci, otkud mi? Jer kod njih ti to nije. Kod mene ti sve je. Oni svi piju, ja ne. Ja ne pijem. Za gablec sam skroz, ono, da. Tak mi doma nikad nije bilo. Niko da bi dal nekakve peneze. Pa ja ne žicam. Opet ti zagnajati je počelo. Zato postoje valjda neki, to nema nekakav fond. Dobrovoljnih priloga, solidarnost. To ti se ne kuži niš. Od čeg bom živio na njihove račune, cijelo vreme. Pa da. Kako što ti objasnim? Kako už mu objasnim? Ne znam, jebal si se. Neće se. Kaj ti misliš? Znate kaj? Ja se više ne vjerujem podnesti. Onda su oni pobegli. I ja sam prešao za njima. Za jebi. Meni nisu da boli me kurac, volim kurac. Kaj je vrija kaj te boli kurac? Odi kod toleta, kako da te voli. Ja ne kaj.